Pevač Vlado Georgijev organizovao je druženje sa fanovima u Novom Sadu, u kojem će u petak posle dužeg vremena nastupiti u hali Spence, i to na dan svoje krsne slave. Srećna slava, domaćine. Još mi je slava. Znači, svi dolazite kod mene na slavu. A u areni sam svirao za rođendan. Znači, ja sviram kad mi je rođendan, slava i tako dalje. Peče vino crveno. Dok neki pevači traže od publike da na njihove nastupe ponesu dobro raspoloženje, Vlado je bio konkretniji. Znate, na slavu se nosi boca vina ili šta znam. Ako mi par hiljada ljudi donese vino, ja možda nešto i zaradim ovaj put. Usamljen sam noću, malo pružam, puno hoću, kaću, što ću, gde ću, šta ću, znam, oglas daću. Ipak ono što je želeo da podeli sa svima je oglas privatne prirode. Javljam se povodom oglasa, tvoja je ponuda meni primamljiva. Radim trenutno na traženju majke svoje djece. Ne, ali uporan sam i strašno mnogo biram, da bi što bolje pronašao. Ona mora da poštuje moj estradni staž. Poželeli smo da nam detaljnije objasni kriterijume koje njegova buduća lepša polovina mora da ispuni. Nisam ja zahtjevan, treba samo da je prelepa, da je jako pametna i obrazovana, da je užasno tolerantna i da sve što ja kažem da je tako, da ona kaže naravno da je. Za sina da nađe majku, ne mogu nikada. Repertoar za novosadski koncert biraće publika na njegovoj Facebook strani, a uporedo sa traženjem majke svog deteta, Vlado radi na novoj pesmi Dobra Luka. Možda će svoju lepšu polovinu pevač pronaći upravo na koncertu u srpskoj Atini. Samo iskren